na bus. Gore visoko. Zdravo, Marta! George, jesi li siguran da hoćeš da učestvuješ u toj velikoj trci balonima? Naravno, letim balonom još od rata. Dragi, jesi li dobro? Naravno, nikad nisam bio bolje. Zdravo, George! Vidimo se na trci! I on je u trci. Bar će mi se ona napast Deni skinuti s vrata ako bude u Harryjevoj posadi. Zdravo, Čika Wilsone. Kažite, dragička, iako i moj tata u trci balonom, Joey i ja smo odlučili da pomognemo vama. O, ne! Srećno, dragi. A sada idemo, momci. Trka uskoro počinje. Važi, Čika Wilsone. Hajde, Joey. Svi u svoje balone. O, što volim letenje balonom. Mir i tišina jedrim po oblacima, samo ja i... Požurite, Čika Wilsone. I Denis. Pa, rekli ste nam da idemo. O, ne. Prvo ćemo ovo da izbacimo. Paži. A drugo, zgrabit ćemo ovo. Spremite se. Kada kaže sad, povuci ovaj kanap i polećemo. Sad. Ej, stanite. Denise, vraćaj se ovamo! Hej! Brzo za njima! George, gde je tvoj balon? Ne pitaj! Hej, Čika Wilsone, trebalo je da budete u ovom balonu! Denise, šta radiš tamo gore? Ne brini, tata, samo pomažemo Čika Wilsonu. Denise, uradi nešto. Važi. Pomoć. George, hvataj! Ne. Hajde, Mitchell, moramo da pobedimo u ovoj trci ili nikada nećemo saznati kako se završila. Baci teret! Imamo pobednika. Pa gledaj to ovako, George. Važno je učestvovati. Dame i gospodo, pobednik je Denis Mitchell. Ma nije to ništa. Jel tako, Joey? Ja nisam ništa uradio. Međutim, nagrada od $600 ide vlasniku pobedničkog balona, gospodinu Georgeu Wilsonu. A? Pa dobro, tako je već bolje, Mitchell.
povlačim sve što sam rekao, tvoj sin je sjajan dečko. Hvala, Čika Wilsone, a mi mislimo da ste vi najbolji. Da, zato smo vas prijavili ponovo kao našeg partnera sledeće godine. A? O ne, o sledeće godine. Ostrvo majmuna. Pitam se na kakvom čudnom izumu Bibi sada radi. Šta god da je, verovatno će prouzrokovati nevolju. Izgleda da je Bibi probio krov. To je balon. Hoću ja balon. To nije običan balon, već leteći. Brzo, zdrabite kanape, pobeći će. Kako ja uvek upadnem u ove smešne situacije? Mogu li sad da otvorim oči? Mislim da ne želiš da ih otvoriš. Hajde, Margareta, popni se. Ne mogu. Naravno da možeš. To je isto kao konopac do naše kućice u drvetu. Nikada me niste pozvali u vašu kućicu u drvetu. Pa nisam ja kriv što si ti devojčica. Hajde da ipak povučemo. Šta je uopšte ovo, Bibi? To je helijumski balon koji sam izumeo, ali bojim se da se malo oteo kontroli. Nego šta? A sada smo na milion kilometara od nedođije. Ja se plašim groma. Ajde, Joy, nemoj da se plašiš groma. A sada munja. E, toga se treba plašiti. Pa izašli smo iz oluje u jednom komadu. Da, ali gde smo? Prema mojim proračunima ulazimo u inverzioni trougao na 45 stepeni dužine i 39 paralele. Možeš da prevedeš? Izgubili smo se. Kako stojimo sa zalihama helijuma? Imamo puno. Ova igla je na P znači puno. Ne, Joy, to znači prazno. Mislio sam da imamo izbora. Padamo. I gore od toga. Uskoro ćemo se srušiti. Pogledajte ostrvo. Izgleda kao banana. Ti stalno moraš da razmišljaš o hrani. Pa ja ovaj. Kada bismo imali sladoled, dopalo bi mi se ovo mesto. E pa meni se ne bi dopalo. Bolje da nađemo načina da odemo kući. Jaoj! Ja. Na ovom ostrvu izgleda postoji eho. Ako se ne varam, ova rupa izgleda kao otisak stopala. Pravu si, to je zaista otisak stopala. I mislim da sam na putu da otkrijem čiji je. Džinovska gorila! Wow, kako veliko antropološko otkriće. Pravi živi primatikus džinovskiskus. Čak ti umnjaci rastu. Predlažem da posećuješ zubara dva puta godišnje. Mada, možda je bolje da čuješ i drugo mišljenje. Šta radiš to ti, veliki majmune? To je moj drug. Što se mene tiče, ja ga jedva poznajem. Slušaj, tako ne treba da se ophodiš prema posetiocima. Mama kaže da treba da budeš fin kada imaš društvo. Nekada me čak natera i da se okupa. Ha, ha, ha.
Treba da se naučiš lepim manirima. Nije lepo tući gosti. Dobar majmun. Nadam se da jeste. Nemam pojma. Izgleda da mu se sviđaš iz nekog nepoznatog razloga. Jaoj! Sva sreća da moj perorez može da ljušti banane. Ona velika gorila je uhvatila Margaretu. Moramo da ih pratimo. Još uvek se plašiš visine, Joey? Ne, samo kada padam. Samo još malo, društvo. Dobro je, sad je bezbedno. Baletski recital. Imam super ideju. Nadam se da je u vezi sa povratkom kući. Jeste, sa njim. Čekaj, došao sam da ti nešto predložim. Mogao bi da ideš po svetu, Gosn Gorila. Ti si rođena zvezda. Bićeš bogat. Svi će slušati tvoje groktanje. A što je najbolje od svega? Imaćeš Margaretu. Dennis Mitchell, kako si mogao? Ne brini, bit ćeš najbolje plaćena glumica. Tako je već bolje. Hej, ortak, može li mala pomoć? Eno ga tamo. Juhu, Gosn Gorila. Nazdravlje. Moramo ga izbaviti odavde pre nego što bude povređen. Ja imam balon, samo nam još fali helijum. Tu si, znači. Ne možeš tako da okreneš leđa publici. Zapamti, šou mora da se nastavi. Hvala ti, sada će me ismevati ceo igrački svet. A sad se vraćaj dole i suoči se s publikom. Nadam se da će se bezbedno vratiti na ostrvo banana. I ja.
Izgleda da je Margareta izgubila svog partnera za ples. Šta kažeš, Denis? Hoćeš da zauzmeš njegovo mesto? Kažem, zaboravi. Ali zajedno bismo mogli da pravimo divnu muziku. Nema šanse. Denis Gusar. Dobrodošli u zemlju gusara, najfantastičniji, najzabavniji park zabave na celom svetu. Pogledajte čuda u crnim pećinama, automobile, uživajte u podvodnoj avanturi Davija Jonesa. I šta god činili narode, nemojte propustiti piratsku trku, najspektakularniju vožnju na svetu. Wow, tata, mama, hajde! Idemo na piratsku trku. Jedva čekam. Hajde! Bili smo na svakoj vožnji na ovom ludom mestu, a Denis se nimalo nije umorio. U crnoj pećini, na podvodnoj vožnji, u automobilima. I ne zaboravi, na letećoj škuni. Moj stomak to nikada neće zaboraviti. Ako je piratska trka upola divlja kao to, neću preživjeti današnji dan. Moramo biti odlučni, Henry. Ako je sledeća vožnja gruba, mi ne idemo. Denis i Raf neka idu sami. Izvini, Rafe, ti ne moraš da ideš. Jedva čekam. Smiri se, mali. Neće nigde da pobegne vožnja. Da li je ova vožnja divlja? Ako jeste, upravo ste izgubili dve mušterije. Tri mušterije. Ne brinite, narode, ovo je najbezbednija, najbolja trka u celom parku. Vaša beba bi prespavala celu vožnju. O ne, zvuči dosadno. Krajnje je vreme za dosadu. Tri karte, moliću. Hoću reći četiri karte. Ali zašto da idemo na vožnju koju ćemo prespavati? Možemo da spavamo kod kuće bilo kad. Polazi, Denise. Ne brini, mali. Odlično ćeš se provesti. Ali rekli ste da je vožnja dosadna. To je bilo samo zbog tvojih roditelja. Ta vožnja je dosadna koliko i zemljotres. Ulazi u taj auto i čvrsto se drži. Super! Hvala, Čiko. Idemo! Mislio sam da ne želiš da se voziš. Izgleda da se radujem jednoj finoj dremki. Kada krene na divlje, držite se za svoje šešire. Divlje, kako to mislite? Wow, strava! Super! Jubi! Henry! Nemoj da se plašiš, draga. Ovaj čovjek je rekao da je bezbedno. Wow, jubi! Bezbedno, Alice, rekao je bezbedno! Hoću kući! Kukavice! Aj, hao, pirati! Wow! Predaj mi Port Royal ili ćemo ti razneti kraljevstvo! Smiluj se, riđobradi. Naš sićušni gradić ne može da se brani. Dosta mi je priče! Raznesite budale! Da, raznesimo ih! Pošaljemo ih kod Davida Jonesa! Ovim momcima treba pokazati... Denise! Gde nestade? Denise! Taj mali nije deo predstave, odakle se stvorio? Kaj ho, pirati! Teško. Ja!
se desilo ovde? Bezbedna vožnja malo sutra. Jao. Tako je, Henry. Jedva čekam da idem ponovo na ovu vožnju. Jao.